Pozvao sam vas na konferenciju zbog navoda njegove svetosti, gospodina Irineja, da ne zna ništa o mojoj otmici, a za koju sam u nekoliko navrata rekao da je umešan njegov vikarni episkop, vladika Stefan Šarić. Ja sam 1. juna bio u zgradi koja se nalazi iza nas i tad sam dostavio patrijarhu izuzetno detaljan opis događaja i moj izveštaj, koji je navodno on lično zahtevao od mene preko svog kancelara Praščevića. Kasnije sam saznao da slučaj vladike Stefana nije ni došao do patrijarha. On je izjavio da nema informacije o otmici, te da ne veruje da bi vladika tako nešto mogao da uradi. Zbog toga sam danas donao detaljan opis onoga što se desilo u februaru ove godine, uključujući i moje prebijanje, otmicu, za koju tvrdim da je prethodila svađa, moja lična svađa sa vladikom Stefanom Šarićem. Tako da verujem da će crkva kroz svoje unutrašnje, kanonski uređene sisteme sankcionisati problem i izvući se čistog obraza i svega ovoga. Jer je nepravedno da časna i Bogom nadahnuta institucija trpi zbog kriminalnih radnji jednog vladike. Rečeno nam je da Praščević nije trenutno u kancelariji, a takođe je određena informacija da patrijarh koji je trebao da dođe je upućen na drugu adresu, tako da neće danas ni biti u patrijarši. Tako da danas nećemo moći da pronađemo patrijarha ovde. Ja sam obavio onako kako sam mislio, obavestio sam ih službeno i apsolutno verujem u dalji pravedan tok crkvenog suda, pravosuđa ove države, i mislim da sam uradio i kao savestan građanin i mislim da je sve korektno i što treba da bude.